Gdje ste ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu nastavka od prošlog klipa. Snimam sa Bandicamom, izvinite, 10 minuta samo mogu snimat. Šta ćeš? Jebote, ne mogu da izađem. Može ovdje, nisam primetio. Sad packing sam pokazao. Ćete da stavite šta god hoćete. Evo, ovo jedno. I idete sign. I to je mail. Onda dođete u poštansko sanduče, na primjer, ovo nije vaše sad. Sad je moje. I tu stavite. I eto. Onda ovo je koverta, ona samo manje stvari može da podrži. Idete sign i možete tu. Tako, dobro. Onda ovdje možete da vidite zavese. Vidite. I ovo crno tu, to su ruletne. Da. Pokazao sam ovo, ok. Šta se treba da vam pokažem? To, kompjuter vam nisam pokazao. Kompjuter dela ovako. Možete da kupujete, znači fora, ovo kupite, date Emerald, buy i stvari vam sve u inventaru. To je inventory, kako god želite da kažete. Uzet ćemo Silk Touch. Buy 1 i to je to. Želim vatromet. Obožavam vatromet. Ok. Sad ćemo malo da pucamo. Christmas firework. Christmas. Da vidimo. Ujebote mi kako cool. Ovo je cool. Oh my god. Cool, mnogo mi se sviđa ovo. Dobro, pokazao sam vam i ovdje. Samo čas. Evo, tu ćemo da stvorimo creepera. Evo ga. Sad. Šta se desilo? Šta ovo bijebote? Gdje je? Te bro. Evo ga, ubijanje. Par od njega, nije to od ovog moda. Wow. Ja. Mushroom? Ne znam nešto je na kraju. Mushroom, verovatno. Znači, idemo staviti tu. Da. Vidite, to drma. Može da mu ubijem. Baš je jako to. I ne može ništa iteme. Jo, trebao sam da uzmem soap i vatre. Imate još stvari, nego nisam imao vremena da vam pokažem. Veš mašinu, šta pera odjeću i to. Ovaj soap i vatre i super soap i vatre za to služi. Mogu i sad. Ovo je za kitchen, tu se stavlja. Tu ispod treba da bude voda. Pokazao sam u prošlom klipu, isto tako treba. To možete da farbate. Da, uzmete nešto što je zelenu boju ili bilo koju i kliknete na to i to će da bude farbano. Ako neće, onda shift i desni klik. Sad da vam pokažem još to. Opa, zalagalo nešto. Sad kliknemo tu. Evo ga. To ćemo sve da bacimo. Što je to? To je to, brate. Prošao klip, jebote. Dishwasher. I da, znači to je to, dishwasher i to je to, jep. Uzet ćemo ovako. Uzmemo washing machine, da. Sad, možete da uzmete super soap i to, kad stavite armor, to će da ga popravi. Ali ako je da je na crveno,
To će skroz da ga popravlja. Ovo više popravlja, ovo ne. Duže traje, znači ekstra će da bude. I tu će kao animacija vrti se. A ovo je za oružje da popravlja, znači. Pokazao sam vam. Ora, jebem ti orla, mrš. Samo da me ne napadne, samo ne vidim ga, evo te. Ali dobro. Ok, ništa ljudi, to je to za ovaj klip. Ako vam se svidao, like and share and sub. Dugo nisam snimao, moram priznat, ali izvinite ljudi, šta ćeš. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Ako vam se svidao, like, share, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!